Mi smo ovde nezavisni građani koji su došli da iskažu svoj stav, da iskažu svoju hrabrost, da se ne slažu sa time, da mnogo šta u ovoj zemlji nije dobro i da sad ne specificiramo šta je to. Svi znamo i partijsko jednoumlje i nepotizam, partijska zapošljavanja, sunovrat školstva, zdravstva i svega ostalog što svakodnevno živimo.